Očekivalo se, Uroše, najbolji sportista ove godine. Evo da čujemo tvoje utiske, naravno, i tvoje očekivanje za nadalje. Pre svega moram da pohvalim nevjerojatno otvaranje ove zimske škole. Mislim da je do sada najbolje i mislim da će još više dece doći. Jer nekako mi se čini da je to poenta svega ovoga, da što više dece budu u sportu, pa da li će neko biti profesionalni sportista ili ne, to je na njima, ali što više dece budu ovde, to je bolje. Što se mene tiče, ja sam stvarno zahvalan na ovome što sam u svom gradu dobio priznanje za najboljeg sportista i za mene je jedna jako uspešna godina, s druge strane i turbulentna, ali sam bio i prvak države i s ekipom kojim sam bio deo, smo bili treći u Evropi, što mislim da je istorijski uspeh za mene i za moj klub. Tako da to je neki podstrek za neki dalji rad i za dalje izazove. I nadam se da će sve biti dobro. Toška, možda čujemo sad i vaše utiske, zaista sjajni rezultati, specijalna nagrada za najbolje sportiste. Pa meni je drago da sam dobila ovu nagradu, prethodna godina za mene je bila i suviše uspešna, bronza na Evropskom prvenstvu za paraolimpijce u bacanju koplja i bronza izmakla za 0,08 stotinki što se tiče 100 metara, ali i sa četvrtim mestom ja sam zadovoljna. Tako da ova nagrada je samo podstrek za sledeće svetsko prvenstvo koje je u novembru mesecu.